svi gledalci IDJ Hota, dobrodošli na snimanje mog novog spota. Hajde mami, dođi mamo, bravo. A ovo mi se sviđa ovo kako izgleda, da si vidio? Ne vidiš, zato što malo... Pobednička ekipa je tu, Orlić, moj Srđan Šminke, Raj DJ, ovaj, Sobi radio Draku, tako da verujem da će biti uspeh. Nikad mi se nije desilo do te mere razliku u mišljenju da producent toliko gori za jednom pesmom, a da meni nije jasno. Pritom sve što sam tražila, sve sam suprotno dobila. Tako je, Cobi. Što god sam otišla i zahtevala, znači potpuno ispilo neka G6 varijanta, ali mislim da vozi i mislim da it's a hit. I dalje sam u fazonu 100% originalnost, ali sam do skoro se mnogo nervirala oko detalja, tipa daću ti glup primer, kada. Kada je snimana 1000 puta, mlečna, crna, bela, crvena. U svakom scenariju ja bi bilo u fazonu, nema šanse da mi snimate u kadi. Mislim, već viđeno, već 20 godina viđemo kadu, ne želim da bude u kojoj još nije bio u kadi. Međutim, sad sam skapirala, mislim, kako prolaze godine, da se ja stvarno previše nerviram oko gluposti. To isto kao kad bi rekla, neću se snimati u automobilu. Mada sam i to imala, ne znam da ste primetili da ni u jednom spotu do lošeg momka ja nisam imala automobil, jer je meni kao, svi su na automobilu. Tako da sam se sad malo opustila i pomirila sa nekim osnovnim rekvizitima. Više volim da radim sa proverenim ekipama, s ljudima, mislim, oni su radili Ćao zdravo, moj prvi spot, tako da, ovaj... Godine su iza nas i svakako im verujem kad mi kažu super je, top je kadar, ovo je ludilo, kidanje spot, bravo, nastavi, ponašaj se ovako, onako, mislim, mnogo mi znači. Kada se smrznem u kadi, onda Zeci ili Đolo kažu kao top je kadar, a ja kao satima snimamo, nekad snimamo i po 20 sati, dosta smo svi umorni, istrpljeni. Ali dajemo sve od sebe. I napolje je minus 13. Moram da pohvalim ekipu da jesu stvarno zagrijali prostoriju i vodu, ali opet, kažem, na minus 13 nije prijatno, ali dobro, to je nekako moja karma kad su spotovi u pitanju, ništa ne ide lako i sve mora da bude onako duplo teže nego što je to inače. Pazi, Stefan i ja smo već toliko uigrani da ja bukvalno se... Nemam mišljenje, nego ja uopšte više ne pitam. Ja juče nisam znala šta ću danas da nosim. Ja samo, to je čak ni danas nisam, ne znam šta ću nositi, nego samo klimam glavom i svozona sam daj mi šta treba da obučem. Kako izgledaš? Pa dobro, ali još jednom od pozadnje da vidim, mislim da to nije dobro. Dobro je sa strane kad se... Malo mi pali da poludim, kada popijem, tamo gde nigde nema ljudi, hajde voti. To uvek lete perle, kosa, samo još trepavice ne lete, ali ono ko sve ostalo je, da, lome se neonke, vidjet ćete šnalice svuda, zato što ja stvarno nisam statična i svaki put ovaj tim ima problem sa mojim mlaćenjem. Ovo, što se tiče stylinga, sad mi se konkretno frizura raspada, ovaj, pa zato služi ova kapuljača, ali dobro. Tako je, ali ono će... Nemojte kažete nikome. Volim, ono, da je non stop tu. Ja sam baš dosadna. Ćao hot ljudi, ćao svima. Ljubi vas Nikolija. I pa sad ti putih više. Ne kreni, opojni, prceni. Mali da